prekinuo sastanak, pobacao sve. Opšti haos, zadrugari ostali bez dinara, lepi Miće je nastavio da deli budžet, međutim, kada je došao do Viktorije Mitrović, Maja Marinković je počela da ometa sastanak svađom sa Filipom Carem. Viki, moraš neke stvari da popraviš, nemoj da budeš lažov, da pričaš neke stvari kojima si uvalila ljude u probleme, krenuo je Mića. Maja je sad napravila paradu, sad čeka priliku da me napadne, a zašto? Jer je imala komunikaciju sa par svojih bivših i par mojih, pobesneo je car. Lepi Mića se iznervirao i odlučio na dramatičan potez. Okej, mali, ostalo ću da bacim, a vi slušajte Maju Marinković, pošto se ja ne poštujem. Boli me, sastanak je završen, na šta ličim ja? Poručio je Mića. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.